Ne, to što što je kurac. Vidiš i vamo jeste i tamo. Ja ništa smo dobili. Kako ništa? Pa nešto. Salamo je dovo likacku. Salamo je jedno makarone. Salamo je dovo likacku i kulenčinu, ono. To smo sad pojeli. Hvala. Paštete, da, paštete smo dobili. A ti? Ja ću samo paštete. A povrćali ta snadina? Šagarepe. To nisam vidio. Luka i krompira. Mi smo uzeli kupus, ej, posle svoga. Ej, kupus jedan. Kako ćemo praviti? Ma neće mi biti gladni. Mi nijem da je Coca-Cola. Ti ja samo kad jedeš, da skoni volim te. Naravno. Ja uvek panisam. Laže, bre. Slabo isto važi, treba se nikad. Slabo je sad. Skoro. Slabo ima upalu puća. Jevam temperaturu. Ja sam ovo lašista, bilo me ubija. Jako dobije temperaturu. Oni zajedno će morati ću boliti. Jo. Znaš? A? Jako se razbolići, morati ću boliti. Što? Vidiš? Vidiš si mene kad se ja razbolim, znači tako. Luna, ja ne mogu glavu, neće me niko služiti, ja ne mogu glavu da podijem. To je moj čar. Moj čar slunđerom da te. Meni mama dođe sve što vidio ti služi. Ali mater je bila najčar. I onda se zvali dobro. Mama!